Program koji slijedi sadrži plasiranje proizvoda. I vi koji imate brkove preme. On nije krupan, a nije ni toliko jak. Ne nameće se, ne ističe se. Njegova takmičenja nisu poznata. Nikada ga niste vidjeli u direktnom prenosu. A on tamo negdje daleko, u divljini, daleko od svake civilizacije, on pobeđuje sebe i sve ostale u trci. Jovica Spajić, 36 godina. Oženjen, otac sina Vuka. 15 godina pripadnik specijalne antiterorističke jedinice SAJ pri Ministarstvu unutrašnjih poslova. Takmiči se 13 godina. To su ultramaratonske trke. Trke koje se održavaju u najtežim uslovima i najsurovijim predelima naše planete. Trke koje se odvijaju na stazama nestandardne dužine, a najčešće 200, 300 i više kilometara. Obično se postave vremenska ograničenja, na primjer 330 km za 72 sata. Staze često nisu obeležene i takmičari uz pomoć sopstvene navigacije pronalaze put. Do sada Jovica je istrčao oko 20 trka koje su duže od 200 km. Nema mnogo takvih kao što je on, možda sve zajedno 500 na celom svetu. Ne znamo za druge, a zašto on to radi? Prva stvar je moja uvek velika želja da našu zemlju predstavim na jedan lep i poseban način, kako svojim rezultatima, tako i ponašanjem. I druga stvar, predstavljati svoju jedinicu i porodicu. Moja jedinica je moja druga porodica. Prva porodica je znači ono što je osnova, to je moj temelj, moj koren, ono čemu se vraćam, moja porodica. Druga porodica je moja jedinica, specijalna antiteroristička jedinica i ogromna privilegija, blagoslov biti, kako ja to često ističem, savremeni vitez. Treći motiv je naravno mnogo podrške koju dobijam sa svih strana, iz celog sveta, od naših ljudi, kojima moja oni, kako oni to kažu, pozitivna borba mnogo znači. Njih motiviše i samim tim i njihove lepe poruke, pozitivne misli, želje. Mene to dalje gura i daje mi taj vetar u leđe da nastavim. Jovica ne bira podloge ni vremenske uslove. To može da bude led, sneg, pustinja, močvara, planina. Njemu je sve jedno. Ako bi se kojim slučajem organizovala trka na drugoj planeti, on bi se prvi prijavio. Svakako da je važno učestvovati, ali ako vam je Bog ili majka priroda dala i nadprosečne ljudske osobine, e onda ćete i pobeđivati. Ja sam negde otkrio da ja te trke ekstremne izdržljivosti mogu da uradim na jedan dobar način i da se posle toga brzo oporavim i da se vratim normalnim životnim tokovima. Dakle, taj genetski inženjering, taj neki talenat za takve trke, verovatno je to nešto što me takođe gura dalje.
prvu trku u životu trčao je u Sahari. Dužina trke bila je 250 km. On je tada otkrio svet koji je izgleda stvoren za njega. Svet visokog praga izdržljivosti, snalaženja, neverovatnih fizioloških potencijala. Od te trke pa do dan danas, tako reći, nije stao. Ređale su se trke ekstremne izdržljivosti, on je učestvovao i pobeđivao. Danas ga već smatraju svetskim brojem 1. A kako je došao do toga? 2018. godine učestvovao je na trci na Aljasci, na zaleđenoj reci Yukon. Trka je zbog užasno niskih temperatura prekinuta, a Jovica se vratio sa ozbiljnim promrzlinama. Tada je shvatio najvažniju stvar, da prirodu ne možeš pobediti, i od tada nastao je kod njega preokret. Ali ja sam to gledao potpuno drugačije. Desilo se nešto da sam ja shvatio koliko moram više poštovati prirodu, koliko moram ulagati u neke male stvari da bih došao na taj nivo da zaista prođem sve trke bez posljedica. To ogromno poštovanje, čak i strahopoštovanje prema prirodi, to je promjena koja se desila posle Yukona. Posle Yukona su krenuli da se nižu veliki rezultati i pobjede. Ne zato što sam ja bio najjači, najsnažniji, najspremniji, nego baš to što sam pristupao sa mnogo više ljubavi i mnogo više poštovanja. Upravo na toj trci se suočio sa najvećom krizom u životu, i tek tada je otkrio šta ga je održalo u životu. Znate, kad spominjemo Gospoda i veru, uvijek je to nekako metafizički deluje. Idete i postite, idete na liturgije, sve to. Ali na Yukonu se desilo tada da sam bio jako blizu. Da ne samo da ne završim trku, nego da jednostavno da se desi nešto mnogo gore. I onda u tim trenucima jedino što vam ostaje jeste ona najiskrenija, najiskrušenija molitva i koju ponavljate u sebi, pokušavate da izađete iz te teške situacije. I tu sam spoznao tu ogromnu snagu vere, iskonske, duboke vere. Ako zaista iz čiste duše, iz srca, iz pete se molite i bude vaša molitva uslišena. Kad sam se vratio, potpuno druga priča. Nekako sam se vratio plemenjen, iako se desila loša stvar po mene, ja mislim da je to bilo nešto najbolje što je moglo se desiti u tom trenutku. Jovica je odlučio da će se ponovo pojaviti u toj trci. Ona je inače najduža na svetu, 566 km. Da bi se pojavio na Iditarod trci, na Aljasci, i da bi dobio šansu da trči, morao je da prođe kvalifikacije. Kvalifikacione trke nisu ništa manje zahtevne od Iditarod trke. I zato Jovica učestvuje prvo 2019. godine u trci Arrowhead. Ona se održava u Americi, u državi Minnesota. Dužina staze je 220 km, a nalazi se u najhladnijem delu Amerike. Jovica se nijotkuda pojavio na startu i pobedio. Niko nije znao ko sam. Ja sam došao, to je jedna skupina ljudi koji radi samo te zimski ultramaraton. I oni se svi znaju. Ja sam stvorio nijotkud. Imao sam masku na sebi. Oni do kraja nisu znali da li sam, pošto sam ja sitnije građe, da li sam muško, da li sam žensko, jer mi je bila zaleđena ta maska koju sam nosio na sebi. I vidjet ćete, postoji jedan zapis, mali zapis, videozapis, gdje mi oni na kraju trke, troje ljudi mi lomi, bukvalno mi lomi tu masku da bi mogli da skinu to sa mene, koliko je bilo hladno. What's your name? Keep pushing again. To mesto inače zovu Ice Box of Nation, kao najledenije mesto nacije, najhladnije mesto u tom delu Amerike. Trka je jako zahtevna, jako tehnička, u svakom smislu za mene nešto novo. Uspeo sam da posle Yukona posložim sve kockice, pre toga naučim dosta opreme, istražim trku, logistički se spremim najbolje što mogu i završim jako uspešno. Za nekih 30 i nešto sati sam prešao tu razdaljinu i to je do tad bio najbolji rezultat.
I to je isto jako, jako važan segment hrane tokom same trke, da unosite hranu koja je bogata dobrim mastima, da ste non stop u kalorijskom jednostavno plusu, da ne dođete u situaciju da usled nedostatka energije stanete i da ne možete da nastavite dalje. Onda je kraj. Je li bilo nekih kriza? Konkretno na toj trci nije bilo krize. Od početka do kraja sam kontrolisao, bio sam tu, bio sam svakim trenutkom prisutan i nekako ako su prolazili kilometri sve jači i jači. I 35 km pre kraja ja sam prestigao domaćeg takmičara, Amerikanca koji je bio šampion 5 ili 6 puta pre toga i trku sam završio onako sa osmehom, zaista. I oni skidaju masku i shvataju ko je moj čovjek. Bukvalno, i govori, baš postoji ta rečenica, posle smo pravili šale na tu, vezano za to, gde su oni izjavili kao it's a boy, jer tako je, jednostavno oni nisu imali pojma ko je šta, jer je tako, sistem praćenja je dosta specifičan. Dakle, niko nije znao, pogotovo moje ime, njima ništa ne znači, tako da je bilo onako baš zanimljivo. There we go! It's a boy. Šta ti više leži, da trčiš, takmičiš se u zamrznutim uslovima ili u pustinskim, odnosno vrelim? Do sada sam uradio 6 pustinja, gde sam stvarno imao sjajne rezultate. A opet sam uradio i 3 ili 4 ledene pustinje. I tu sa uspehom. Tako da nekako to posmatram kao posebna priča, svaki projekat ima neku svoju težinu. I ne bih se deklarisao da li je teže jedno ili drugo, generalno to posmatram kao jedan izazov i svakim izazovom postajem sve kompletniji. ...2019. godine ponovo odlazi na trku, Atakama je pustinjska visoravan u Južnoj Americi. Na području dve zemlje, Čilea i Perua, dužina trke 250 km, a nadmorska visina od 3000 m. Atakama je najviša pustinja na svetu. U pitanju je bila multietapna trka od 5 etapa. Svih 5 etapa sam onako pobedio, što je bilo za te uslove presedan. Jer obično ljudi pobede jednu, drugu etapu, pa budu drugi, treći, četvrti. Ja sam od početka do kraja bio jako stabilan. Jako dobro sam se pripremio i bio sam svestan u što se upuštam. To je jedno veliko iskustvo, jer time dobijate na kredibilitetu. Jer obično vas svrstavaju ako radite jednu vrstu ekstremnih trka kao jednodimenzionalnog. Hteo sam da pokažem da jednostavno samo je poenta pristupa i da se uradite tu, malo pre smo spominjali, tu specijalizaciju. Preorijentisao sam se na... pokušao sam da vizualizujem u glavi šta to mene čeka u Atakami. Prikupljao podatke, raspitivao se, čitao sve što sam mogao da nađem, uradio jako dobre pripreme, otišao malo ranije, pre svih takmičara se pojavio, iznajmio najjeftiniji smeštaj koji sam mogao da nađem, ali bio sam tamo. I to je uticalo da od prve etape budem jednostavno tu. Tako da... 3000 metara nadmorske visine. Je, da. Tu je razređen kiseonik, treba čovjek bar jedno 15 dana da napravi akomodaciju. Jest. Ja sam otišao nekih 10 recimo dana ranije i bilo je taman koliko je trebalo. ...2020. godina. Organizuje se trka u Finskoj, u Laponi, krajnji sever Skandinavije. Trka Rovaniemi. Dužina staze 308 km. Zimski ledeni uslovi. Trka se računa kao kvalifikaciona za Iditarod trku. Na startu je bilo oko 30 ljudi. A koliko je završilo? Troje. Samo troje? Samo troje. Što? Preteška trka, navigacijska isto, dakle nemate nikakve markacije na samoj trci. Jako je trka monotona, imate uspone padove. Recimo, mogao bi te uporediti to sa našom Peštarskom visoravni. Nema kraja, hladno je, smenjuju se vetar, čak i padao i snijeg. Morali smo da se probijamo kroz snijeg koji je bio do kolena. Jako nezgodna trka. Pritom, jako ograničen, limitiran broj checkpointa gde smo mogli da dopunimo hranu. Checkpointa, da kažemo za one koji ne zna engleski. To su životne stanice na kojima se nalazi određena količina hrane i vode. Vi to uzmete koliko mislite da vam je potrebno i idete dalje, ne gubite vreme.
Bukvalno posljednjih 40 km ja sam bio bez ikakve hrane i bez vode, a 40 km u tim uslovima traje pola dana. I onda sam, ako mi verujete, brezu, koru od breze morao da grickam, da bušim rupe u ledu da bi ih izvadio vodu. Znači, morate se snalaziti. Izuzetno je opasna trka, izuzetno teška. Završio sam trku uspješno, ali me ta trka naučila nekim stvarima koje su mi kasnije pomogle za Iditarod. Koji? Vezano za logistiku. Dakle, moram obratiti pažnju da se bolje navigira, jer sam tokom Rovaniemija sam pravio greške, dešavalo mi se da promašim stazu, da se vratim, jako je nezgodno bilo. I onda sam tu, negde napravio kao onu malu fusnotu koja je jako bitna. Radit ću na segmentu dodatno navigacije, spremit ću malo bolje opremu, poneću malo više hrane sljedeći put, vode i tako. Te male stvari. Bogu hvala, završio sam trku uspješno, pobedio. Ali eto, dešava se da samo troje ljudi završi. Zašto? Baš zbog tih detalja. Podcenili su stazu, odabrali su lošu opremu, mislili su kao Finska, lako ćemo mi to, 308 km nije strašno, ali itekako je opasna trka. Itekako. Koliko dnevno prođeš, otprilike prosječno? Pa prosječno oko 100 km u tim uslovima. Ali... Koliko ti si završio za 3 dana ovo ili za koliko sati? Pa tako, nešto kraće od 3 dana. Koliko si spavao? Na toj trci sam spavao svega 2 sata, i to na stazi. Najveća teškoća je bio, opet ponavljam, taj dubok snijeg. Dakle, zamislite scenu, uvučete sanke koje su teške oko 12 do 14 kg. Sve vam je bukvalno vezano za pojas, gurtnama za sanke, to mnogo energije oduzima. Morate imati snagu, nogu, kukova i vučete, probijate. Pošto sam bio prvi, ja sam bukvalno pravio stazu za ostale. Probijao se uz uspone, jednostavno jako teško. I morate ostati pribrani, pogotovo noću. Ako dođe do, ne daj Bože, pada energetskog, do halucinacija, vi ste izgubljeni. Jer dok oni dođu do vas da vas evakuišu, bit će kasno. Dakle, morate opet biti, ponavljam se, svesni u što se upuštate i iskusni, spečeni. Ja to često isto kažem, jer za ovaj sport može da bude jako opasan za ljude koji tek ulaze. Ali za ljude koji opet su prošli dosta toga, ja posmatram to na način da ako se dobro pripremim, ako uradim svoj domaći zadatak, da će to biti dobro. I ovu zahtevnu trku, rizičnu i opasnu, Jovica je izdržao i naravno pobedio. Za njega najvažnije je da se kvalifikovao za Iditarod trku 2021. A to je već bio dugo čekani cilj. Jovica nikad ne namiruje. Radni dan mu je kratak. Cijele godine on je u treningu, bilo da je to za posao kojim se bavi, bilo da se sprema za ekstremna takmičenja. Moj dan generalno počinje oko 4:30 ujutru i trudim se da i pre posla uradim, ja to zovem neki ulazak u dan, gde radim svoj trening pre zvaničnih obaveza u jedinici koje imam. Onda taj drugi trening bude običan sa kolegama iz SAJ-a ili nešto individualno i onda se nastavlja dan sa redovnom obukom i svim aktivnostima. Ako su mirnodopski uslovi, dan traje do recimo 3:30, ako su posebne okolnosti, dan se produžava i do 7 sati uveče. Imao sam želju da posjetim Jovicu na poslu. Tražio sam i dobio sam odobrenje. Zaista je privilegija to što sam mogao da prođem kroz ovu kapiju. Dočekao me je zamjenik komandanta. Specijalna antiteroristička jedinica pri Ministarstvu unutrašnjih poslova počiva na spremnosti i obučenosti. U ovu jedinicu ne mogu ući prosječni. A i ovi koji su već unutra svake godine polažu test psihofizičke spremnosti. Ukoliko ne ispune, odlaze u drugu jedinicu. Premeštaju se. Suština njihove obuke nije samo da budu fizički spremni. Suština je da djeluju brzo i uigrano. Njihovo sveto pravilo je da SAJ nema pravo na grešku. I baš zato moraju svakodnevno ponavljati naučeno do automatizma. Fizička obuka jednaka je za sve, s tim što svako od njih ima svoje specijalnosti i rade isključivo kao jedan tim. Iskustva koja Jovica donosi sa svojih takmičenja od velike su pomoći celoj jedinici.
Iskustvo je neprocenjivo. Vi možete da imate najbolji sistem treninga, najbolju suplementaciju, najbolju opremu, najskuplje aparate. Sve to možete da imate, ali ako nemate iskustvo i to neko da vam prenese, ništa vam to ne znači za ovaj tip trka. Ne samo kada su trke u pitanju, nego i pristup, motivacija, motivi, vaspitanje, sve ono što vi nosite, jer vi niste samo trkač, vi niste samo specijalac, vi ste pravi predstavnik vašeg naroda. I to je jako važno da se prenese budućim generacijama. I ne samo na poslu, nego i u realnom životu. Ono što Jovica proživi na ekstremnim trkama, to je životno iskustvo koje svi mi obični smrtnici nikada nećemo osjetiti. Sutra dođeš, vratiš se u realan život i sad bilo što se desi, kao sada brineš ono o računima, ti prošao tamo sve i svašta, ili ne znam, danas nemam da jedem, ne znam, sutra mi je plata pa da izdržim. Šta je problem? Izdržat ću, nikakav problem nije, nije mi to stres, kao. Radio sam mnogo teže stvari. Ili sad kao kiša pada napolju, hladno, kao sad nećemo da izađem, a idemo napolju. Tako. Mislim, to su realne stvari. Februar 2021. Jovica je krenuo put Aljaske. Kao i svake godine, tu se sprema velika Golgota. Iditarod trka poznata je po trci psećih zabrega, pre svega. One se organizuju u spomen davnih vremena, kada se jedino uz pomoć pasa obavljao transport hrane i lekova ka nepristupačnim predelima, u uslovima snega i leda. Iz početka u te predele odlazili su samo kupači zlata u vreme zlatne groznice, a kasnije potrebe za psećim zapragama pojavili su se i za vreme Drugog svetskog rata. U sećanju na ta vremena, jednom godišnje, a krajem februara, održava se trka psećih zaprega u najsurovijim uslovima. E sad, par nedelja pre te trke zaprega, održava se zimski ultramaraton. To je trka sa najdužim trčanjem na svetu. 350 milja, što je distanca od oko 565 km. Najsuroviji vremenski uslovi i najmanje podrške za takmičare. U ovoj trci mogu da učestvuju takmičari na biciklima, na skijama za trčanje i kao treća kategorija, oni koji samo trče i vuku sanke za sobom. To je disciplina Jovice Spajića. Iditarod Trail Invitational Race je jedna od najtežih trka generalne izdržljivosti za sve sportove na svetu. Održava se na Aljasci u najhladnijem periodu godine, gde idete stazom koja nije markirana, gde nosite, vučete svu svoju opremu u tim sankama za trčanje, gde jednostavno imate limitiran izvor dodatne vode, hrane, jednostavno ste sami u toj divljini. Trka je duga preko 350 milja. U tim uslovima je maltene nemoguće da nešto ne krene po zlu. Dakle, dan, noć, nema kraja. Naprosto za takve stvari čovjek mora da bude izuzetno iskusan, izuzetno životno zreo, fizički utreniran, mentalno stabilan, emotivno stabilan, emocionalno ispunjen i da veruje maksimalno da može to da uradi. Dakle, ti imaš početnu tačku, završnu tačku i otprilike rutu kojom bi trebalo da se krećeš. Ali majka priroda pravi svoja pravila, pogotovo u Aljasci. I dešavalo se tokom same trke da vi dođete na jezero koje je dva dana ili pet dana pre toga bilo zaleđeno i odjednom su počele da se pojavljuju rupe po jezeru usred porasta temperature. I vi ako krenete tom rutom koja je bila predviđena, vi ćete upasti u rupu i vi ste završili. Ne trku, nego ste završili život. Sve zbog želje da se testira u najtežim uslovima, da se sazna gde su granice i da dokaže sebi da može. Za mene je Iditarod bio dečački san.
oplemenjen pričama o severu, o dalekom severu, o Aljasci, o Jack Londonu i tom nekom, to je jednostavno, svi smo odrastali na tome. Mene je to guralo i sanjao sam da ću jednog dana moći ja da posjetim Aljasku. Možda ne u ovom maniru, ali eto, kad su se gospodnji putevi otvorili, ja se našao tamo i onda, sjećam se dana kad sam se pojavio na startu trke, bilo mi je, gospod, da li se ovo dešava? Da li je ovo moguće? To je neverovatno koliko vas to drži i koliko vam to daje neki entuzijazam. Kao da ste protagonisti neke bajke. I onda samo se tako osjetite, posebno je, zaista. Neka čudna energija je tamo. Na startu nešto više od 30 takmičara. Temperatura debelo ispod nule. Jovica je spreman i sada mnogo iskusniji. Ali nikada mu teže nije bilo. Najveće iskušenje ikada. Sve ukupno, za ceo Iditarod, izvukli su podatak da sam spavao oko 8 sati za 7 dana. I ja sa jednim sendvičom, malim i čokoladicom nastavljam dalje 50 milja. Onako smrznut i kao zapitan se, gospode Bože, da li je ovo moguće? Kad sam video finiš, tu ciljnu kapiju, jedino za što sam imao snage, jer sam već bio malaksao, nisam imao više hrane, ništa, sve sam istrošio. I čuo sam ga taj krik Srbije. Čuo sam ga, čekao sam ga, izvukao sam sve što sam mogao. Prošao sam i samo sam pustio i zahvalio se Gospodu. Sadržao je plasiranje proizvoda.